Mili Bože, da ti pukne duša, pa evo stigla je plavuša. Desi Savo. Uj, kakva kosa plova, što je tu? Jel da je lijepa? Viš. Kisnila. Kad kloniš kosu, nešto ima svukude. Šta ima Ne moj Savo? smijat, kada je Pa tako. što, kako se da se ne smijem, bo, viš kako sam lijepa. Kod tebe tamo sve nekakve ružne žene uvijek, vidiš, sad imaš jednu lijepu balan, igraš sa njom. Nagni se još Što ste mi malo. koni onda bilo? Šta kažeš? Jesu to silikoni kod tebi? Nisu, Boga mi sve majka priroda. Mošala, mošala. Jel da Šta da čekam? Šta da čekam? Jesi našao ženu, Savo? Ma nisam dobro. Što? Šta je problem, Savo? Pozdrav za Bećiroviće. Pa ništa, kurim nikud je volao. Pa polako, bola, naćeš. Prava će doći u pravo vrijeme, Savo. Šta je s tebe, jesi ti udata, kako je mogu Nisam, sad biti? neće me niko. A gdje živiš? Pa Savo, da nikad ne zapamtiš šta ti kažem. Zaboravio. Pa kako ćeš to Tule, zaboraviti? Dario, Ivo. Kako ćeš to bolan Pa zaboraviti? pis, zaboravim, gdje živiš? Kroger. Pa već igraš sa mnom bolan jedno 5-6 puta i svaki put me pitaš. Iz Sarajeva sam bolan. Pa živiš u Sarajevu, jel? A ja? Pa blizu što nije zvala, došao bi na kavu. Eto, vidiš. I bro, kik. Ruža, Alo? ruža. Ja Bravo. me u lajvu. Bravo. Ja? Hvala vam. Šta ima? Eno, sad, jel to pušiš? Edista! Miro! Jel to pušiš, bolan, dobit ćeš ban. Dobar dan, ja ću dobiti ban. Bugovi ste, fruk. Kako bi? Hvala vam puno. Mila se pije. Jedi. Muki! Pa dobro, Sarajevo nije daleko, šta je Sarajevo? Jer Pa ne znam, ja nije, se slažem, kaže, pa dođeš ja da te vodim na ćevape. znam doći. Ne znam ja, a smir, ja znam doći doljamo, kako nam se zove, kad idem kladanj gor olovo, pa zajme. Matija. Joker, pozdrav. Pozdrav Ja svima, znam u hvala sebi vam. za vas doći. Šta? Ja znam u se... Evo kaže, dan su petak, ide za Sarajevo, ja ću da ga vozim i dođem, ajte. Eto, vidiš, Savo, znači ja i ti pijemo kafu. A gdje budeš u Sarajevo? Pa budem svuđe. Svuđe. Kako ću naći ako svuđe? Pa fino, javiš mi se i sastanemo se, nađemo se. Idemo kod Brajlovića, vodiš me tamo na ono meso njegovo. Nemoj ti mene, ja nemam para za to. Kako nemaš, Bolan? Vodi Popola ti ćemo. mene, Ja tebe da bratko. vodim, pa dobro, Ja popola ćemo, mira. dogovorit ćemo se. Može popola, Savo. Budi džentlmen. Joj, koji kraj, Bože. Samo koliko imaš ljudi kod sebe, bogati? Nemamo ja beko, sami mama. Jeli? Jaj Znači da te beko i vodim na mama. ćevape. Koliko ćevapa Jaj možeš beko i pojest? mama ima. Dobro. Koliko Mira. ćevapa možeš pojest? 40. Subhanala, valja to platit. Kad je bio najviše, je nije imao voza 430 maraka.
Zašto? Zato zašto mi je rekao ja slika po gripe i prošla, to je lič mene rekao. Kad se rekao? Da, malo Gdje prije. je ovo gore? Ovo je Bava je jaša. Eto moj Savo, da te pustim da ideš dalje. Evo me Sanji, Sanja, uđi tamo, Sana, uđi Sano, sad sam te zapratio da te dodam, pali se, dobra djevojka reka. Onda hajde Savo, idi dalje, idi čekati ta pali se žena. Sana. E, ajde onda čućemo se u petak, čućemo da mene se, i dan Savo. Kad odi za ćevapu. Oću, obavezno se javi. Oćemo, Bogane. Hajde, čao, pozdrav za tvoje Ćao. Tamo sve. Ćao, Savo. Kojeg zemu, šta treba da... Šta je Savo? Šta dešava s tobom? Jesi ti dobro? Jesi ti dobro firmo? Joj, Savo, koliko ste... Tim igrao 22 pobjede i dobio. Šta kim ko ti, ovaj? Pa što ne pobjediš, evo? Što ne pobjediš, šta je to? Sa svit, bolam, sa svit. Evo, čeka. Da tebe pustim 4-0, da 5-4 te uzmem. Dobro, ajde, evo, ajde uzmem. Pa nisam se ja... Pa jesi gori od Šejka, Šejk je gospodin za tebi. A, kačke nosiš ko Šejk. Opet dvije ruže, nije nešto da jesu TikTokom ljudi. Ispunjeno. Kaća, dževat. Mi jaz. Pita ga što je bloka sa... Puta je dva ljubima. Pita ga reklamu gulaša. Ilja Mehmedović, ljubite, brat. Čuj. Ja vam zovu te gifter da im daš punice. Zovu te gifter. Zovu te gifter. Zovu te gifter. Evo još jedna, još dva minuta ima. Da ga nam pa ide spavat. Ajde. Ok. Oću ledac, oću te podržati, kako te neću podržati? Ajmo svi zapratiti ledača, idemo. E, ljudi, rekli su mi tam za Medinu, nisam joj bio na meču. Ja sam ušao kod Medine na meč, bio sam od 9 do 9. Nije došlo protivnik, ja sam izašao iz meča, nisam mogu čekati 2 sata. Ja se izvinjavam.